Sve se vrti oko jedne priče, sve se vrti oko nestanka male Danke. Za to vreme, dakle, mišljenje Dore Bakojani, kojim se preporučuje članstvo Prištine u Savetu Evrope, juče je usvojeno u političkom komitetu parlamentarne skupštine sa 31 glasom za, 4 protiv i jednim uzdržanim. Beograd odluku o preporuci za prijem takozvanog Kosova u Savet Evrope ocenjuje sramotnom i skandaloznom. Vučić juče sa predstavnicima Kvinte i Evropske unije imao je, kako kaže, dugi otvoren razgovor. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom 25 godina od agresije NATO na Saveznu Republiku Jugoslaviju zakazana za 28. mart. To tvrdi zamenik stalnog predstavnika Ruske federacije pri Ujedinjenim nacijama Dmitri Poljanski. Sve ovo ćemo komentarisati sa mojim gostima, profesor dr. Stanko Crnobrnja, reditelj i profesor Fakulteta za medije i komunikacije i sa Srđanom Barcem iz Centra za društvenu stabilnost. Dobrodošli. Kako ste? Dobro jutro. Dobrodošli. Evo, izvolite. Da vam kažem, kada se desi ovako situacija da nestane dvogodišnje dete, potpuno ne postoji fokus na bilo kojoj drugoj temi. Da, sve drugo je u drugom planu. I shvatite da ništa drugo nije ni važno i shvatite da sve prođe i da će sve da bude u redu, samo da se ova devojčica pronađe. I stvarno, potpuno je neverovatno da evo do ovog trenutka još uvek nemamo nikakve bliže informacije. Nadamo se da ih policija ima. Tako da mi ćemo pričati o tome sa stručnim licima. Verujem da osim toga da poželite da bude što pre nađena, nemate nikakvo drugo mišljenje niti analizu s obzirom da niste stručni na te teme. Ali sam morala da ovim počnem, da objasnim da će ovo biti tema u stvari nešto kasnije u našem programu. Ali dešava se svašta na našoj geopolitičkoj sceni, bilo je očekivano, čak je i predsjednik Vučić najavio tu mogućnost u Parizu, u političkom komitetu parlamentarne skupštine Saveta Evrope, usvojeno je mišljenje Dore Bakojani. Dore Bakojani, koja suštinski bi trebalo da bude prijatelj Srbije, s obzirom na to odakle dolazi, na zemlju porekla, i neko će reći kada mu kažete pa kako je moguće da jedna Grkinja u stvari gura Prištinu u Savet Evrope, onda će vam isto tako reći, pa dobro, to je bilo jasno, njena politička agenda je još u septembru, jel tako, prošle godine. A onda pogledate juče tekst bivšeg premijera Grčke, Cicipasa, koji ne da kritikuje Doru Bakojani, nego kritikuje sve ono što se desilo i kaže. Nemojte, molim vas, da sad objašnjavate da je taj mali ustupak gde je potvrdio odluku Ustavnog suda Kurti vezano za zemlju oko manastira Dečani, da je to tema kada je tema za prijem u Savet Evrope, formiranje zajednice srpskih opština i obezbeđivanje sigurnosti i boljeg života Srbima na tom delu teritorije. I onda razmišljate, kažete, pa dobro, tako je i Grenel bio naknadno pametan onog momenta kad više nije imao politički uticaj, pa tako ga nema ni danas Cicipas. Šta nam uradiše Grci? Ili šta nam uradi ta Evropa? Ili šta se ovo desilo? Ili zašto smo iznenađeni kad je sve bilo očekivano? Pa nema iznenađenja, to se dugo priprema i mogli smo da pretpostavimo kojim se to smerom da ide, a to je upravo ovaj smer. Mi stalno govorimo kad se sretnemo o tim izuzetno jakim pritiscima Nemačke prvenstveno, pa onda i Sjedinjenih Država, da se Kosovo prihvati prvo strane Srbije, pa i od ovih što nisu priznali Kosovo kao nezavisna, ravnopravna država i da se učlane Ujedinjene nacije. To je taj njihov generalni, kako da kažem, strateški cilj, i oni na svakoj tački gde to mogu da potvrde, oni to potvrđuju. Ovo je jedna od tih tačaka i koja takođe izaziva za nas vrlo neprijatne osjećaje, jer mi faktički smo svakim tim činom dovedeni u poziciju svršnog čina. Mi ne možemo tu nešto mnogo da
da popravimo, ali još uvijek postoji ta jedna sednica na kojoj će se još jednom stvarno to glasati i tako dalje. Pretpostavljam da neće biti iznenađenje u odnosu na ovu odluku, ali je to jedan dokaz da ta politika, koliko god mi mislili da postoje neke mogućnosti da se ona promeni, ona je nepromenjiva. Sa stanovišta tih država i tih interesnih grupa koje tu politiku promocije Kosova kao nezavisne države uporno 20 kursu. I šta onda mi sada muku mučimo, je li tako? Dakle, ako ne kapituliramo, šta, nema nam bolje budućnosti. Mislim, u kakvoj smo situaciji i daj da budemo potpuno iskreni ovde i da budemo potpuno tačni. Koliki nam je manevarski prostor? Ako vi vidite, dakle, mi ćemo sada da optužimo i evo, Grci nam nisu prijatelji. Dakle, mi ćemo lako svakoga da se odreknemo, nije to uopšte sporno. I naljutit ćemo se, je li tako? Ali dokle ćemo ići? Gledajte, jasno su istaknute dve mogućnosti. Jedna od njih je ovo što ste vi citirali, da je predsjednik rekao biće teški dani. Znači sad, postoji uvijek te dve mogućnosti koje sa poznatim krajevima i rezultatima. Jedna je da izađe Srbija iz te institucije, drugo da ostane i da nastavi ovu politiku koju do sada vodite. Nema treći. Znači, ili. I to nije toliko ni, čak ni drastična, ni katastrofalna situacija koja će se desiti prijemom Kosova, eventualnim, nego je za nas je taj dugoročni strateški cilj suštinski ono što je jako opasno. Zato što će se on nastavljati i posle nekog definitivnog postavljanja Kosova tamo da oni žele, neće to stati sa Kosovom, to hoću da kažem. To je naša dugoročna briga i na iskustvima koje smo imali sa ovim slučajem mi treba da se spremamo i za neke dalje slučajeve i tu treba mnogo resursa da se uloži i materijalnih i diplomatskih i političkih da bi se ta i takva budućnost pravovremeno usporila ili, daj Bože, potpuno onemogućila. A to je posle Kosova šta? A to se već nazire šta? Da mi možemo da vidimo u istoriji kako je to izgledalo, je tako? A možemo da vidimo i neposrednom prošlom vremenu kako je to izgledalo. Prema tome, nemamo mi tu mnogo da razmišljamo šta će se desiti posle Kosova. Sad, stvarno ste otvorili još jednu. Pa vi ste me pitali što da radim. Da. Dakle, nijedna članica Saveta Evrope nije primljena dvotrećinskom većinom, iako je to predviđeno, već konsenzusom kojeg oko zahteva ove nepostojeće države suštinski nema. To moramo na početku da kažemo. Formalni kriterijumi za članstvo u Savetu Evrope definisani su u statutu organizacije prema članu 3. Članica može da postane država koja prihvata principe vladavine prava, poštovanja ljudskih prava i osnovnih sloboda, te ona koja iskreno sarađuje na realizaciji ciljeva Saveta. Član 4. predviđa da je članstvo ograničeno na evropske države koje žele i mogu da ispunjavaju kriterijume postavljene u prethodnom članu na čitavoj svojoj teritoriji. Procedura kaže da politički komitet šalje Skupštini preporuku o članstvu, a onda poslanici glasaju i potrebna je dvotrećinska većina. U krajnjoj instanci komitet ministara donosi konačnu odluku takođe dvotrećinskom većinom. U Savet Evrope do sada su uglavnom primane države koje su članice Ujedinjenih nacija, ali je status pridružene članice između 1950. i 1957. imala Sarska oblast koja je bila pod francuskim protektoratom bez ikakvih atributa državnosti. Kada je Nemačko ministarstvo spoljnih poslova predložilo da se razmatraju alternative na putu Kosova ka Savetu Evrope, pozvali su se upravo na Sarsku oblast. Dakle, Kosovo kao tema koja je promenila mnoga pravila u Evropi, u Evropskoj uniji, u tome kako se čita nečija državnost. Isto pitanje imam i za vas. Jel možemo samo da se bunimo, da se ljutimo, da se negodujemo na to, da negodujemo na tom evropskom putu ili možemo nešto konkretno da uradimo? Šta je pametno? A šta je pametno? To je pitanje od milion dolara. U ovom trenutku
mi moramo da sarađujemo sa njima, moramo da radimo sa njima, jer svaki drugi put, odnosno put da sad izolacije ili samoizolacije, gde nas to vodi, jer kad nismo mi za pregovaračkim stolom, onda smo na pregovaračkom stolu, to smo bili u jednom istorijskom periodu i znamo kako je to 90. godina prošlo po nas, po sve naše vitalne interese, ali sve ovo što se dešava... Da, meni je samo mi je važno da definišemo na samom početku. Dakle, jel možemo ovo da čitamo kao zaoštrene odnose Beograda i Zapada? Pa ja ne bih pročitao da je to tako, ali da je još jedan pritisak, da. Zašto ne bih? Zato što mi imamo dosta pozitivnih tonova i iz Vašingtona, i iz Pariza, nemamo toliko iz Berlina ili iz Londona, ali Vašington i Pariz sve češće su blagonakloni ili oštri prema Prištini. Ali tu je veliki problem. Vi ste spominjali na početku Grčka, da, ali Grčka, evo, predstavnica Grčke je opet bila uzdržana kada je bilo glasanje. Znači, ljudi koji su diplomate, koji posle rade posao tih administracija, oni nemaju drugu agendu od agende koja im je stavljena na sto i oni moraju da rade u tim principima. Pa Miroslav Lajček je iz Slovačke, pa Jose Borrell iz Španije. Znači, sve su to države koje nisu priznale Kosovo. Ali ti pojedinci moraju da rade ono što je agenda i mislim da je ta agenda u stvari ono što nas u ovom trenutku razdvaja od nekog bliskog odnosa sa zemljama Zapada, jer ta agenda sada govori da je njima neophodno da upišu ovaj poen, bod i da završe taj proces na kojem rade od 99. godine. Ali sa tom agendom su se svi složili, je li tako? Pa jesu se svi složili kada bismo posmatrali, eto sad, spomenuli ste da Cipras sad kritikuje. Mi imamo centre moći i u tim državama koje nisu saglasne, koje smatraju da treba se odustane od te ideje, ali imaju oni koji smatraju da mora da se izgura ta ideja, da mora da se završi taj proces, dok u ovom trenutku se dešava sukob u Ukrajini, u ovom trenutku gde se Rusija poziva upravo na ovaj istorijski presedan i govori pa ako ste mogli vi, možemo i mi. I otvara se jedna Pandorina kutija. Kako izaći iz toga, to je pitanje koje skoro niko trenutno ne vidi. Mi možemo istorijski da gledamo kako se izlazilo iz tih problema u istoriji. Glavni, eto, pravci su uvek bili dogovor između tih velikih sila. Hajde da podelimo i što nama svakako nije u interesu. Nama je u interesu da pokušamo da istrajavamo, da im objasnimo koliko je to bio veliki problem kada su to radili 99. godine, pa onda da nastavimo do 2008. i danas koji pokušavaju da nastave sa tim problemom sve to što rade. A u stvari dok je neko na vlasti, dakle, ajde, pošto smo pomenuli Ciprasa... Da, ili Grenela, ja stalno govorim isto za Grenela, pametanje sad. Da, ali dok ste na vlasti, onda imate agendu, je li tako? A onda kada se postanete slobodni ljudi, onda kažete onako kako jeste. Mislim da je velika pobeda naša. Još uvijek je ne vidimo zaista da doprinosi, ali pobeda u osjećaju jeste što ti ljudi zaista kada se upoznaju sa problematikom, shvate grešku, ali oni dok su zvaničnici, oni to ne mogu da priznaju. Prosto oni tad govore ono što je zvanična politika njihove države. A nakon završetka tog mandata... Odnosno Evropske unije, jer zvanična politika države Grčke, recimo... Ne, sad kada pričamo o njoj, da, pričali smo Grenelu, pa zato sam krešao. Ili opet ako pričamo sad o Miroslavu Lajčeku, koji mora da, on je zvaničnik Evropske unije, on mora da zastupa što jeste zvanična politika Evropske unije. Ali zvanična politika Evropske unije još uvijek nije definisana. Ne postoji konsenzus. Još uvek. Ali većinski oni sprovode jednu takvu politiku. Pa sad ja bih voleo da čisto podsjetimo kako je nastao Savet Evrope. Savet Evrope je nastao upravo da bi se kao preteča Evropskoj uniji i značaj prijema u Savet Evrope je veliki. Jer Savet Evrope, Evropska unija je preuzela i zastavu i himnu od Saveta Evrope i Savet Evrope su osnovali i Čečil, Robert Schuman, Konrad Adenauer. Znači, prosto veliki ljudi su tada radili na stvaranju Saveta Evrope sa jednim jasnim ciljima. Koji su bili ciljevi? Zaštita ljudskih prava, vladavine prava, slobode, jel tako? Šta su pioniri svega toga bila? Ukidanje smrtne kazne, zabrana diskriminacije po bilo kom osnovu, zaštita manjina. Gde je to na prostoru Kosova i Metohije? Na tome treba da insistiramo. Da upravo svi ovi danas koji sprovode agendu, treba se podsjetiti kako je nastalo. Zašto je nastao Savet Evrope? I sve ovo što mi ovdje i poznajemo, pa sad ne znamo da su sve to elementi Saveta Evrope, pa recimo Venecijanska komisija, jedno ekspertsko telo Saveta Evrope, a Venecijanska komisija je bila
važna kada smo imali ustavne promjene, promjene oko, iz oblasti pravosuđa. I toliko smo se pozivali na to. Dakle, pa zato sad podsjećam da značaj prijema u Savjet Evrope je veliki. Ukoliko naprave ovakvu grešku, da budu neprincipijelni, jer ne postoje ljudska prava za Srba na prostoru Kosova i Metohije, ne postoji sloboda informisanja, što su sve neke vrednosti upravo Savjeta Evrope, ne postoji ravnopravan odnos za sve učesnike u pravnom životu. Pa kako onda možemo govoriti o tome da su ispunjeni? Mi se samo možemo čitamo statut, pa svaki član jasno po član mi, ali da osporavamo. Vam kažem, imali smo istu situaciju pred Novu godinu, dakle kada smo pričali o tome koliko dugo mi nismo otvorili neko poglavlje, odnosno kako se to sad zove klaster, da ne pričamo o zatvaranju, a isto tako imate političke ciljeve Evropske unije, proširenje Ukrajinu koja će brzom prugom do Evrope. Dakle, kada je potreba, ne postoje uslovi. Mi smo, evo, juče sam baš slušala i Suzanu Grubješić, dakle ona kaže, mi smo se 3 godine pripremali i radili na tome da uđemo u Savet Evrope kao savezna država tada. Ovo deluje da je prečicom su stigli do ovoga. I juče kad kaže ministar spoljnih poslova da je odluka političkog komiteta parlamenta, odnosno parlamentarne skupštine Saveta Evrope o preporuci za prijem Kosova u članstvo Saveta Evrope sramotna i skandalozna, svi ćemo reći tako je, tačno, ali ili i šta sad? Pa gledajte, to je sad jedan kontinuitet sramotnih odluka. Ja moram da kažem, kao i što uvek govorim, vi imate kontinuitet potpuno ludačkih odluka od kraja Drugog svjetskog rata do današnjeg rata u Ukrajini u američkoj spoljnoj politici. Od 50... Baš ludačkih, tako ludačkih, baš ludačkih, pa čekajte. To mora da je ludačka odluka kada vi udate povišite 10.000 Iračana. I onda ona gospođa ministarka inostranih poslova kaže, pa dobro, to 200.000 dece slobode, to vredi za slobodu i demokratiju da se uvede u Irak. Pazite, znači mi ne pričamo ovde opet o jednom pojedinačnom fenomenu i sad je to iskače iz neke rutine. Ne, to je rutina. I to što su pre naši ljudi koji se bave, koji su odgovorni da se bave tim poslom, to shvate da je to rutina i da ta rutina melje kao neka mašina i ne sluša argumente, ne sluša logiku, ne sluša istoriju. Jer ako neko nije naučio iz sopstvene istorije, to su upravo Amerikanci koji su upravo tu istoriju, koju su sami sebi krojili, tako nekako pogrešno posložili. Da su oni sada u velikom delu sveta jedna vrlo omržena nacija koja se ne prihvata više sa tim njenim političkim intervencionizmom, pa i vojnim i kakvim god hoće. Ne prihvata se. I sada to izaziva dodatnu potrebu da oni na ovim malim tačkama, mi smo jedna vrlo mala tačka, pokazuju tu neku moć i pokazuju tu neku odlučnost kao da se bude onako kako smo mi zacrtali s ovim nekim strategijama i tako dalje. Amerikanci ne deluju kao odlučni u ovome u odnosu na Nemce. Dakle, ovde su Nemci sad ti koji su odlučni. Jeste, to su samo pitanje nijansi. U suštini svega, vi znate, Clintonov spomenik, Hillary ima svoju ulicu, ovo ono. Znači, Amerikanci su napravili Kosovo, i to stalno kod vas govorim, i stavili svoju bazu na sred teritorije Srbije. I čitava priča o Kosovu je jedna fantomska priča o fantomskoj državi da bi se opravdalo postojanje te baze. Koju, kako oni kažu, planiramo ako ne bude bilo potrebe da zatvorimo. Ma naravno, jel? A koju su zatvorili do sada? Nekom tamo u nekoj 16. okeaniji i tako dalje. I kako su objašnjavali, mi kad smo išli da snimamo, to oni su rekli, jeste, ovde je nekada bilo hiljade vojnika zato da bi Kosovo bilo mirno, bezbedno i tako dalje. Evo, danas ih nema ni 1000 zato što više nema potrebi i mi se nadamo da ćemo mi iz Bonstila da se povučemo. Pozdravit ćemo to kad oni to zatvore i tako dalje, ali moje pretpostavka da se to neće desiti dugo vremena, jer su oni dugo radili na tome da upravo tu i dođu. Jer nisu ni došli da bi mir očuvali, nego... I da bi otišli. Nego došli su tu da bi zauzeli stratešku tačku koja je izuzetno bitna upravo u ovim sad velikim preraspodelama moći unutar Evrope, unutar Azije, unutar Bliskog istoka i tako dalje. Ta tačka tu gde se oni nalaze za njih je izuzetno bitna. Vidite, sledeća tačka, sad su Rumuni prave najveću bazu ikada NATO i tako dalje. Znači, to je i dalje širenje, to je i dalje ekspanzija, to je i dalje jedna, kako kažem, nametanje politike kroz silu i moć.
I tu će mnogo još proteći Save i Dunava dok se ta politika američka počne polako da usporava i da na njeno mesto dolazi neka politika kooperacije, miroljubive koegzistencije, a ta politika je postojala u jednom kratkom periodu 60. godine kada je bio Kennedy, pa posle Kennedy-a ovih nekoliko demokrata i kada je na ovoj strani bilo bolje da se, da se siđe sa tog kursa svetske revolucije i da se pojedinačno sa državama ostvaruju neki odnosi ravnopravnosti. Otud onaj salti, otud ono primirivanja naoružanja i to je bilo jedno zlatno doba međunarodnog razumevanja i kvalitetne diplomacije. Posle toga vi imate samo jednu eroziju svega toga dostignutog do ovih dana s ovim ratovima ovamo onamo i sa ovim našim malim ćoškom jednim evropskim gde se u stvari oni u nekim sitnim potezima potvrđuju u svojim očima na veliki način kao džentlmeni, kao jeste, ali, oni to znate čine. Znate šta, mi o dinaru koji nije bio u decembru mesecu ni tema, pričamo već 2-3 meseca, tehnički pregovori, dinar i tako dalje. Zajednica srpskih opština nije jedna od tema. Onda izađe Borelj na, jel to, to je bio dan, početak bombardovanja. Kada on izađe i kaže, molim vas, i to nedelja, popodne, uveče, molim vas da se počne sa implementacijom na godišnjicu sporazuma, zahtevam, inače će za obe strane da bude vrlo gusto, žargonski. Par dana posle toga imamo situaciju da na pregovorima nema nikakvog napretka koji su se dešavali u Briselu, ali zato za Kosovo ima napredak u sve moguće kritike koje to Kosovo doživljava. Što je posle 5 godina priznao odluku svoje institucije. Pa, da, da, a o tome da ne pričam. Da. Čak nije još uvek. Imaju sad izvod iz katastra da su upisani. Jesu, ja. Jedina tu neka sad nova ideja. Jer to, mi sad se slažemo stare ideje na staru ideju. Dobro. I na kraju ideja je da se da nekom se to dosadi i kaže aj sad će to bude tako. Međutim, sad se tu pojavila ta jedna ideja koju su prošli smo uspomenuli kod vas, a to su Britanci. I oni su sad, i ponovio je to američki ambasador, prethodno je to lansirao onaj pitch, njihov specijalni zaslanik za Balkan i tako dalje, a to je model Severne Irske. E sad, šta to znači njima, a šta bi to moglo da znači nama? Sad je tu veština naše diplomatije da to prevede na naš kolosek, a to znači, tako, da je ono što pričam, da je Kosovo u stvari fantom, a da ta Severna Irska matrica ili taj formula i tako dalje, treba da se rešava između Albanije i Srbije, a ne između Kosova i Severnog Kosova. Znam, ali to nije ni na... Mi treba radimo o tome da to guramo. Nema, dok ne počnemo malo radikalnije neke stvari da izbacujemo političku sferu međunarodnih odnosa i ne tražimo za to podršku i u jednim nacijama i u ovim državama koje smatramo da su naklonjeni tom našem principu, mi nećemo videti ni da li to onda može da prođe. Ne smemo nikoga da kažemo, ne, to neće proći. Ne smemo napred za sebe osudimo na neuspehu takvim nekim pokušajima, jer to da, to destabilizuje trenutne politike, trenutne aspiracije velikih, ali s druge strane, privodi nama one koji su zaista već izuzetno frustrirani i na krajnjoj granici tolerancije prema tim istim silama moći koje upravo malo ranije opisani način sprovode politiku već decenijima. I to je sad te ključni moment preloma. Jeste, ali ima, nekako mi se čini da se sada nagomilalo nekoliko tema. Dakle, imamo Savet Evrope, onda imamo... Sednica Saveta bezbednosti, koja nije održana. Pa dobro, ali evo sad se kao zakazuje ponovo za 20 i za danas. Za danas. Dakle, to navodi, da, to je danas je 28. Je li tako? Danas je 28. Da. Danas, pa dakle, trebalo bi da bude danas po srednjoevropskom vremenu u 8, koliko sam... Ali opet se ništa neće promeniti. Mislim, niko od naše delegacije ne ide, koliko smo takođe shvatili. Situacija je takva da ja vidim prolaz, jer u tom pravcu, evo sad se nadovežem na sagovornika,
Oni su želeli upravo da imaju veliki ratni nosač u Evropi i to je prijatno... Amerikanci. Tako je, prijatno zaogrnut, pa da kažemo ceo NATO, ali zna se, diktirali su Sjedinjene Američke Države, prijatno zaogrnut u jednu iluziju jedne države nezavisne. I dok god su oni govorili, mi nemamo spoljnu politiku, naša spoljna politika je spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država, ja mislim da su oni bili apsolutno jedno. Ali u trenutku kada su krenuli, a to je krenuo Albin Kurti prvi, da pokazuju da su oni ipak malo neposlušni. I sad ide taj nosač aviona po tom svetskom moru, sve to super, ali tamo nešto se čuje, nešto stano lupka. To njih malo nervira, kaže, pa čekaj, ja sam navikao da ovo ide bez ikakvog zveckanja, lupkanja. Neću da mi to nešto ometa u moju lepu plovidbu, dok je još uvijek mirno, dok oni pripremaju te svoje avione i čekaju, možda se desi, evo sad nam ne treba 1000, treba nam 500, ali hoću da je to sve kako treba. Albin Kurti im onda ubacio i pored tog zveckanja ubacim onda i malo po neki kamenčić, pa nešto se tu štuca, motor nešto zapne i to je njih krenulo da nevira. To je naš sad prostor zašto oni daju neke mogućnosti da mi možemo i da izađemo iz ovog problema na neki način sa benefitima. Jer... Pa čekajte, ali onda ako je to tako, onda sigurna sam da će neko reći pa dobro, dajte da stavimo tu bazu NATO negde kod nas. Ali neće reći, neće reći. Na jug, da, dakle, mi budemo pod zaštitom te Amerike i da nam se skinu skiču i da nam vrate Kosovo. Mi zbog 99. godine imamo toliko nepoverenje u taj odbrambeni kolektivni savez, kako se oni zovu, jer su upravo 99. godine pokazali da nisu odbrambeni kolektivni savez, već da se ponašaju vrlo intervencionistički i to na način koji je u suprotnosti sa međunarodnim pravom. I mi kao jedan, da kažemo, narod koji poštuje i slavu i imamo i ponos i pravdu i poštenje i to je u našem nacionalnom biću izuzetno izraženo, ne prihvatamo sad taj NATO odbrambeni kolektivni savez, već ga smatramo zločinačkim savezom koji se ponaša intervencionistički ili svjetskim žandarmom. I mi sa nekim osjećajem našim nacionalnim ne želimo da budemo deo jednog takvog saveza. Mi to samo u PR-u pričamo, a inače, da vam kažem, mi sa NATO-om jako dobro sarađujemo i to vam kaže svako ko... Tako je. Ko dođe ovde. Dakle, te priče kao mi NATO agresori, mi njih nikad nećemo, dakle mi malo, malo sa NATO-om nešto radimo, je li tako? Tvoje pitanje je bilo, hajde da mi to uradimo. Ne možemo, jer u javnom prostoru. Znači, možemo ko sa Rusima tajnu bazu. I u našem osjećaju. To nije moguće, prosto ljudi tako doživljavaju. Kogod bi predložio politiku, hajde da damo mi NATO bazu na prostoru Srbije, taj bi završio političku karijeru, jer to politički nije moguće. Mi ono što možemo da radimo, to jeste upravo ova mudra politika, da mi se njima najbolje moguće odnose. Jer bolje je da budemo drži neprijatelja što bliže, stara naša srpska, a prijatelj može da ti bude daleko, ali neprijatelj mora da ti bude blizu. Drži ga što bliže, sa njim sarađuj svakodnevno, uspostavlja sve što moguće bolje odnose i to radimo, ali taj osjećaj da neko predloži, što ti rekla, ne može. Pa mi nismo hteli, da li bi bilo mudro sad se vraćamo i trojni pak da se potpisuje, šta smo sve, mi u istoriji... Ne bi bilo mudro, ali... Nikada nismo imali taj istorijski moment da nešto tako radimo. I mislim da je to nemoguće. A upravo njima to treba. I to je sad razlika između nas i pozicije Prištine, jer oni su njima dali ono što njima treba. A mi uvijek gledamo naše nacionalne... I za uzvrat dobijaju ono što njima treba. Pa, dakle, ako ćemo... iz njihovog ugla i oni su iznevirani. Pa oni su davno smatrali da treba da budu deo svih tih međunarodnih institucija. Njima je ovo presporno. Ovi podaci koji govore koliko se ocelilo Srba su strašni sa prostora Kosova i Metohije. Pa dobro, i Albanaca. Ali još gori su koliko se ocelilo Albanaca. Tako je. Dakle, sastanak nedavno koji je održan stalnog odbora parlamentarne skupštine NATO u Talinu, tamo je razmatrano unapređenje statusa takozvane skupštine Kosova u okviru NATO iz statusa posmatrača u status pridruženog člana. Šef stalne delegacije Skupštine Srbije u Parlamentarnoj skupštini NATO, Vladimir Đukanović, je uputio protestno pismo predsedniku Parlamentarne skupštine NATO povodom najave da bi takozvani kosovski parlament mogao da bude unapređen iz statusa posmatrača u status pridruženog člana i poručio da bi, ukoliko ta odluka još jednom ne bude razmotrena, Skupština Srbije mogla da preispita svrsishodnost daljeg učešća u radu te organizacije. Dakle, mi sada smo u situaciji gde mi sad ćemo izađemo iz Saveta Evrope, sad ćemo prestanemo da sarađujemo sa NATO. U kojoj smo mi trenutno u situaciji?
Pa, predsjednik je rekao izuzetno teško i vjerojatno ćemo čuti sad, naravno ima mnogo više informacije od nas koji se ipak informišemo iz nekih alternativnih izvora. Pa ako se informišemo iz onoga što je Vulin juče pričao na Pink televiziji, onda treba da se uhvatimo za glavu i da se pitamo šta će biti dalje. Dakle, jer ovo što je, o čemu je pričao Stanko, dakle, ako uzmemo u obzir da je to sve 100% tako, baš kako ja on analizirao, dakle, nama sledi tema i da sve ovo kažemo, ba dobro, ajde, nema veze. Ajde progutamo. Ajde progutamo, nama sledi Republika Srpska, je li tako? Tako, pa... Mislim, sledi. Dakle, kad kažem sledi, mislim na to da Republika... Pritisak Republiku Srpsku i... Pa ne, ukidanje Republike Srpske. Pa, mislim da će to biti u segmentima. Oni se ne ponašaju na taj način. Pa dobro, polako, polako, ko što je sa Kosovom bilo. Ali da se pokrene ta agenda i da se krene s tim procesom, mislim da verovatno nam sledi. I to je još jedan od pritisaka na Srbiju ili, da kažemo, srpski narod koji živi u ovom regionu. I iz tog razloga mislim da ćemo mi biti još pod većim pritiskom, jer je njima potrebno da završe jednu priču, jednu agendu, da stave ad acta, a evo recimo prijem u Savet Evrope, ukoliko uspeju tu da proguraju, to je već pola priče završeno do Ujedinjenih nacija. Dobro. I sledećim je korak da Kosovo postane članica Ujedinjenih nacija i njihova agenda se tu završava. Kaže, eto, mi smo jedan projekat uspeli da sprovedemo od početka do kraja sve što smo želeli i sada možemo se posvetiti drugom. Ukoliko se krene u tom pravcu, mi ćemo svakako biti izuzetno pritisnuti da sa svih strana da ne smemo da se vešamo, da ne možemo da učestvujemo u svemu ovome što učestvujemo. Učestvujemo da se stvoje što mogući bolji privredni odnosi, da se stvoje što mogući odnosi povezivanja, jer nije čudno što nema uopšte puteva i mostova koji nas povezuju. Znači, nama je to, kada pogledamo ti tajni, da ne idemo u teorije zavere, ali svi ti tajni pritisci i sve te agende koje postoje, nama su branile da stvaramo te odnose i da pokušavamo da napravimo jedno, pa i da kažemo, neko slobodno tržište za ceo ovaj region. Da. I čekajte, ako uzmemo, ja stalno govorim o naši evropski prijatelji, a onda idemo u tu Evropu, je li tako? I onda uzmemo u obzir da, evo, ne mora sve da bude tako. Neka bude to da je to Vulinova analiza koja ne mora, jel, skroz da bude tačna. Ali da uzmemo mali deo toga kao istinu. Da uzmemo ono što su činjenice, ono što se dešava, mi onda kažemo, pa ti ljudi nama ne da nisu prijatelji, nego oni nas maltretiraju i zlostavljaju. Oni nama ne žele ništa dobro. I onda možemo da se naljutimo, nadurimo, jel tako, i nema ništa od tog posla. Ali mene više druga stvar interesuje. Zbog čega se oni tako prema nama ponašaju? Pa tu ima više razloga. A mi, suštinski, kako da vam kažem, jel deluje kao da se mi igramo sa njima, pa se oni malo naljute na nas, ili je to stvarno agenda koja je napravljena pre 20, 30, 50 godina kojom se sada ide i nema skretanja teretnjaka sa puta? Na ovo pitanje odgovor je da. Kužem, tu ima više razloga, jer uvek, ja uvek kažem da treba pogledati kontekst. Znači, mi imamo tu, ajde da kažemo, možda je to i dobra ili loša karakteristika naše istorije, da smo prepoznati kao oštar ratnički narod koji ume da pobedi. I to je pokazao Balkanskim, u Prvom, u Drugom svjetskom ratu, pa čak i na Kosovu. I to je jedan razlog zašto nas Nemci gledaju kao svog iskonskog neprijatelja. I prosto ne mogu da podnesu tu istoriju. I oni rade na reviziji istorije, ovo što malo pre rekao, nije samo srpska. Doći će moment kad će tražiti reparacije za 200.000 proteranih Nemaca posle Drugog svjetskog rata, koji su živjeli u Vojvodini na svojim posjedima, na svojoj zemlji, koji su bili kolonisti i tako da i tako da. Znači, to je ta nemačka, tvrda, pruska linija koja ide i melje pokušava. Naša sreća u tome što oni sad imaju, kao što sam rekao, u 100 godina najslabiju političku garnituru. To je sve onako
Pa dobro, ali su se na nas baš naklatili, što bi rekli, jer prethodna jaka garnitura je nekako mnogo bolje razumela naše znanje. Ali oni sami sebi pucaju u nogu i vidite kakve su tu sad rejtinzi ovih što su na vlasti, oni ne znaju više ni gde će, ni šta će, a desnica im duva za vrat. Oni su se zakomplikovali. Zakomplikovali su zato što su napravili poteze i odluke koje ne idu njima u korist. Ali druga stvar ovde kod nas jeste, imamo i mi tu neke malo krivice, mi umemo da se ponašamo onako kao da ne čujemo ono što je logika situacije i logika trenutka, to je ono čuveno Miloševićevo, istina će pobediti. Kad? 3850 godine. Nego to je bila njegova ta, da kažemo potpuno... Ako ministarstvo istine ne obriše. Upravo to. Tako da ima i tu i naših grešaka i to dosta u tome kako mi čitamo Zapad i kako se mi sa njima uopšte odnosimo i šta mi od njih očekujemo, šta mi njima nudimo, kako mi s njima komuniciramo. Čujen je onaj nekomunikacija između Simermana i Miloševića 6 meseci i vi kad ne primite američku ambasadu za 6 meseci mislimo onda posle, oni to 25-30 godina pamte. Znam, ali pustite Miloševića, Milošević evo, puštamo ga mi, ali ga ne puštaju oni. Ma nema šta da ga ne puštaju, pa evo recimo, pa čekajte, juče Ana Brnabić sedi sa ambasadorom Hilom, razgovara o tome kako šta želi da radi u parlamentu, kako želi da ti razgovori izgledaju, ambasador Hil je i tekako implementiran. Mi smo držali u centru Berlina našu vojsku do 90. godine. Mi moramo da budemo svesni upravo kako Sagan je krenuo taj pravac. Mi jesmo takav ratoboran narod, ali nekad smo i mi malo gurali prst u oko. I oni su nama to upamtili. Mi smo bili sila pobednici u skladu sa tim, tako smo se ponašali. I sad, kad je njima ide, kad je njihova karta krenula, neće da nas puste, neće im da zaborave da smo mi bili ta država i mi smo to sa ponosom isticali i držali vojsku u centru Berlina i govorili, pa mi smo sila pobednica, vi ste bili na pogrešnoj strani istorije, oni sad rade reviziju istorije, nažalost, mi sad treba da trpimo i da budemo mudri, da što manje izgubimo, da što više radimo, a manje da pričamo, jer što više pričamo ovako da se mi sad udaramo naše velike ratoborne grudi, to je gore po nas, jer nas oni tu više onda pritiskaju. A činjenica je da mi ne smemo da zaboravimo. Mi ne smemo da zaboravimo, ali ne možemo ni da nastavimo, jer njima sad karta ide. Sad je njihov trenutak. Oni sad imaju zeleno svetlo da očiste sve što može se očistiti, da se stvore opet blokovske promene i mi se nalazimo negde na tom pravcu. Mi treba da radimo to što u velikoj meri radimo na tom spoljnom planu, a to je ta ekonomska komponenta, ta trgovina, ta komunikacija putem razmene kapitala i dobara i ljudi i svega toga, to treba da bude neka glavna linija komunikacije sa tim državama koje su čak nama i neprijateljske, a mi možemo Nemačku da tako nazovemo slobodno. Iako ogromno mnogo ima ovde njihovih privrednika, mnogo zapošljavaju i sve, ali misli da oni nemaju koristi toga. Znam, ali kako su nam neprijatni. Neprijatni su zato što na svakom koraku miniraju svaku logično rješenje, recimo, za Kosovo. Ali na svakom koraku. I na jednom koraku nisu stali i rekli, gle, ovo nema logike, recimo, što radi već u kontinuitetu 2-3 godine. Kako kažem, instruirani od lukavih Britanaca i tako dalje, Kurti stala ima inicijativu sa tim njegovim agresivnim potezima koji stalno uznemiravaju, debalansiraju i ukidaju svaku mogućnost prave komunikacije i dolaženja do nekog konkretnog dogovora. Tablice, lekovi, dinar, to je stalno jedan kontinuitet toga koji su sede likovi tamo negde u nekom ofisu i smišljaju sa sledeći to ćeš da uradiš i on stalno ima inicijativu. Dobro, i sad su smislili Savet Evrope i članstvo Kosova i jel mislite da će, mislim, ovo je samo da nas iznerviraju, jel tako? Ali ne mora još uvijek da znači da će Kosovo biti primljeno. Ne mora, u ovom trenutku ne mora. Stvarno ne mora da znači da budemo pošteni, jel da? Ali možda sledećeg puta već da, jer ovo su sve igre koje se igraju jako, jako, jako dugotrajno, jako sa velikim pritiscima, uporno, strpljivo, oni se ne žure, nama se žuri. Mi nemamo definisano državne granice. Nama se suštinski žuri. Pa nama se možda čak i ne žuri. Što nam se žuri? Mi imamo definisane granice. Nemamo. Kosovo je u okviru Srbije. Jeste, ali to nama ne spore. To je poenta, jer upravo ima američka vojska unutar naše države, znači ne, imamo otvorenu granicu. Znači sutra može Turska staviti to.
po toj istoj logici. Kad kaže Kurti, aj dođite tu si pomagajte, pap, još jedna baza. Pa još jedna baza. To je ta stvar koja nas... A ja smo mi iznervirali malo sada, recimo, Amerikance, Evropljane, kada smo pustili kao, evo, Rusija je pokušala da sazove sednicu Saveta bezbednosti na temu NATO bombardovanja, onda Francuz izađe ambasador pri Ujedinjenim nacijama i kaže, znate šta, Srbija je zatečena, oni ovo nisu tražili, evo 25 godina nisu tražili, ovo sada traže Rusi zbog svojih interesa, neće Srbija da se u to upliće. Pa onda Dačić oštro reaguje na to što nije prihvaćena sednica. Pa onda sad imamo opet Ruse, dakle, koji opet isti čovek izlazi i za danas to zakazuje. Ponovo smo zatražili sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o agresiji NATO na Jugoslaviju i posle dana žestokog otpora naših protivnika obezbedili smo da Japan, predsedavajuća zemlja, ipak zakaže sednicu za 15 časova po njujorškom vremenu, što je 20 časova po srednjoevropskom, 28. marta, dakle danas, to kaže Poljanski, dakle, i sad naši, dakle, Ivica Dačić se vratio, tako, pa ne može se čovjek šeta, sad ide, ne ide, vraća se, dolazi i tako dalje. Pitanje je ko će biti tamo od naših, nismo dobili nikakve najave, dakle, juče smo zvali i ambasadora našeg u Americi, dakle, niko se sad trenutno ne izjašnjava ko će od naših predstavnika biti tamo. I šta smo mi sad u stvari uradili sa Rusima? Mislim, šta smo dobili ovom sednicom? To su sve ti mali koraci u nadanju da će... Je li ovo pametan potez da Rusi to traže za nas? Jeste, u principu jeste. Rusima je stalo da se te neke presedani koje su učinili prvo zapadni njihovi prijatelji, kako ne kažu, da se ti presedani ustanove da jesu otvorili mogućnost i njima da rade to što rade. Znači to sazivaju zbog sebe, Rusi? Uvek zbog sebe. Pa da definišemo. Da, naravno, uvek zbog sebe i uvek nađu neki logičan razlog zašto je to tako dobro i za nas. To je ta jedna... Ali usput. Sitan štep diplomatija. I to su sve sitni, mali potezi u jednoj velikoj slici obaranja ruku tih velikih sila koje su sada upravo, i mi smo posmatrači, u periodu rebalansa budžeta, ono što se govori, rebalansa snaga. I mi to jasno vidimo, i to svi govore, i mi jasno vidimo bitku, borbu tih velikih sad naraslih sila da jedni druge sputaju, da jedni druge dovedu na neko mjesto gdje oni misle da je to logično. I to su te tri velike sile, a Francuska, koja se pomenuli, je dobila zadatak da izbacuje te, kako vi lepo kažete, PR momente, tipa šaljemo vojsku u Ukrajinu i onda 10 dana se samo tome priča. Znači, ima ogromna količina tog šlajfovanja sa dezinformacijama. To je suštinski, on sam lansirao dezinformacije. Zato što su dezinformacije poslale potpuno ravnopravno informacijama. On je sam rekao, a znajući da laže, da bi vidio šta će ovi, kako će reaguju, kako će ovi, kako će oni, kako će oni. Tako da je to sad igranka koja je postala mali i malo veći cirkus. To oni kažu, to ne kažem ja. Amerikanci sad... A vi se slažete? Pa skroz. Zato što jeste, ima elemente tih cirkuskih varijanti, akrobatike, velikih pirotehničkih efekata. Vidite, kad to samerite, to je to. A drugo, ima mnogo klovnova. Ima mnogo klovnova koji suštinski zabavljaju narod ili ga drže zainteresovanje za neke teme, dok se ono što da govorim, vozovi, podmornice, transporti ispod žita rade u ogromnim količinama i na taj način se preraspodeljuju odnosni snaga u svetu, prvenstveno energetski, prvenstveno ovi bezbednosti i po tri zdravstveni. To nemojte da zaboravite. To ne zaboravljamo. Ta tri odnosa se sad redefinišu u svetu, a ovo to su cirkuske varijante, da mi sad pričamo 10 dana šta je Macron rekao. Kako će onda pošaljete svoju brisat će ga za 2 dana, mislim, te njegove jedinice. Tako da je to sve jedna igra provokacije, jedna igra izazivanja protivnika, a mi, samo još ovo da kažem kao odgovor na vaše pitanje, mi smo na tapetu između toga, između osnovnog, što, naravno, nismo uveli sankcije Rusije, cijela Evropa, jeste, mi hoćemo u Evropu i to je sad oksimoron.
kako vi hoćete u Evropu, a ima, ne dajete sankcije. A mi kažemo, a mi smo slobodni, mi nećemo time da se bavimo, mi smo, znamo što znači sankcije. I sad je to nemoguće da Evropa cela prihvati argumentaciju jedne male državice koja je, by the way, i onako kao ratoborna i može sam što tu da uradi, ona napravi, jer nama pripisuju ratove u raspadu Jugoslavije, a ne Hrvatima i Slovencima. Ne, tako je. Znači, mi smo pripisani. U koju god frku da se uleti na Balkanu, prvo će nas da ovako pokažu, kao što je bilo pre Prvostavskog rata, u Balkanskim rata. Prvo će Srbiju da pokažu kao nekoga inicijatora tih... Znamo, to je jako naporno. To je izuzetno naporno. Svarno naša naporno. Dakle, naša istorija pa, je... Dakle, naša istorija zato smo se umogli. Muka živa. Pa, ali da vam kažem, mislim, dokle... Umogili smo se na ovom evropskom putu. I nek nas puste i Rusi. A ne, onda, i Evropljani, i Amerikanci. To je varianta, Makron je rekao, ono, uprošćati Đura što te je tukao, ajde, kaži da, nije... Kažite da se niste složili, a sad nama ne ide toliko interesu da sad predlaže Rusije. Prosto... Rusiju oni izoluju. Mi sad sa njima pokušamo da nađemo neki interes za Srbe na prostoru Kosova i Metohije. Rusija nameće stalno teme, njoj to ide u korist. Nama to ide u korist jer mi želimo o tome da se priča, ali nam onda oni to zameraju. A što vam to Rusija sad radi i mi se nalazimo između opet... A su nam možda ovo uradili sa savjetom... kako se zove, naravno, Evrope. Naravno. Zbog toga što su Rusi ti koji su stali iza nas i ovo inicirali. Uradili su nam to zašto nismo imali sankcije Rusi i zato što ne želimo da se svrstamo listom, kako kaže evropska diplomatija, i to je sve ovi pristisu tad. Ali i da smo se svrstali, oni bi nastavili. Mislim, i to je isto. Samo što oni bi nastavili drugačije. Ne bi bilo ovako da nas provociraju, nego bi ta agenda išla, oni bi išli tom agendom, a ovako nas malo provociraju. I s druge strane, onda mi pokušavaju naši neprijatelji da svrstaju da smo mi mali Rusi, da mi u stvari želimo da uradimo na Balkanu to što Rusija radi, i sad onda Rusija to predlaže u ovoj Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, onda ovi koji možda i razmišljaju, pa nije, Srbija je dobra, Srbija vodi drugačiju politiku, pa nije, evo zašto i oni predlažu, i tu se pravi ta argumentacija da u stvari mi smo satelit Rusije, što nije, mi smo samostalna država, koliko god je to teško u ovim okvirima, pokušavamo da imamo slobodarsku spoljnu politiku i to nam niko ne dozvoljava. Ni s istoka, ni zapada. Nikome ne odgovara da mi pokušavamo da budemo na evropskom putu, ali da imamo svoju spoljnu politiku, pa eto, ni Orbanu ne dozvoljavaju koji je deo tog političkog zapada, a ne da dozvole nama koji nismo deo njihovog korpusa, nego mi želimo da budemo deo toga. I dobro, znam, tom... ali i onda stvarno, dakle... I onda smo se mi umorili. Nezavisnost naša, odnosno... mislim, ne ali nezavisnost... Ali pogledajte, Nemačka nema slobodnu spoljnu politiku bez Sjedinjenih Američkih Država. Nemačka kao prva privreda. Pa znamo, šta se onda mi duvam? Mi stvarno, mislim, ne razumem, evo, da vam kažem nešto. Jel bismo bili, znate, dođete u neke godine, u nekom momentu i kažete sebi, pa stvarno želim da budem, da imam mir. Ne mogu više, nemam, ne znam, kad ste čovek, nemam više, ne znam, tinejdžerske godine da sam lud, pa nemam, ne znam, 20. da sam hrabar, nemam 30. da sam ludo proaktivan, nemam 40. Došli smo u 50. 60. godine i želimo mir. Eto, dakle, je Srbija sada, ako želi mir... Kad budemo kao Srbija došli u te godine, tako ćemo se ponašati, mislim da još uvijek nismo u tim godinama. U kojim smo sada? U 30. Sad smo u tim proaktivni. Ja mislim sad u proaktivni da je prošlo, da smo vodili tu politiku koja je 90-ih uradila sve što, to što je uradila, kad nismo slušali, kad nismo čuli, kad nismo vidjeli šta se dešava. Mi prosto, oni nama to ne zaboravljaju. Mi smo tad pokazivali te elemente koji su i jesu bili u našom nacionalnom biću. Mi smo uvek bili slobodarski narod, uvek smo bili narod koji je... A jeste, a oni su, da vam kažem, oni su pokvareni. Dakle, oni vama nešto obećaju. Pa jeste, ali i ništa nije to sporno. Dakle, svi to znamo. Ali kažemo, taj put vodi našem boljitku, iako su pa nije sve u životu, nisu svi u životu okej, nemate uvek šefa koji vam je okej, jel tako? Dakle, nije svako okruženje u redu okruženje, žive ljudi i u lošim brakovima i na... Lepa paralela. Pa jeste. Imate šefa koji nije u redu i vi svaki dan govorite o nije u redu i sve kolege znaju da ste vi u pravu. I idete na posao i dalje. Ali i dalje, dok je šef glavni, vama neće biti dobro. Ja sad vi morate dočekati da se promeni taj šef koji možda i ne zna.
Ma ili da pokušate sa tim šefom da napravite dobro odnose. Ili ne radi, ili ne radi dobro. Ili suštinski zbog nekog ličnog animoziteta prema vama se ponaša tako. Možda je kod nas sve to zajedno, da možda ne znaju da upravljaju ovim krizama, to pokazuju sad ovi, pazite šta sve dešava. Znači, ova garnitura svetska, bez obzira na njihovo nasljeđe koje oni imaju istorijsko, njihovih prethodnika političkih i državnika u njihovoj državi, ova svetska garnitura ne zna da upravlja i trenutno nas je uvela u jednu, u nemirne vode, uvela nas je u jedno stanje haosa. Mi se trenutno nalazimo u sred tog haosa, jer mi možda sad prvi put imamo to državno rukovodstvo koje razume šta su potrebe naroda, a i razume koji su pritisci s polja, ali mi se nalazimo sad na središtu tog mora. Možda bi trebalo stvarno, evo, za kraj, time ću da završim, pozvati nekoga ko se razume u horoskop, ja? Da vidimo, kažu da, šalim se, ali kažu da je ovo godina velikih promjena i da je ovo godina kada je reč o svetskoj geopolitičkoj sceni, mislim, pričala mi je žena astrolog koja je bila u programu, kažem, nemojte da uzimate astrologiju kao, kao nešto što... Da, pa dobro. Dakle, ja se ne razumem. Sigurno će dati precizniji odgovor od nas. Ali kaže da će se sve promeniti. Da neće vladati više iste strukture. Promenili smo tih struktura i bili jedni, bili drugi, bili opet jedni, pa opet drugi, nama isto bilo. Ja bih volio da završimo da Savet Evrope jedno od dostignuća i vrednosti jeste zaštita dece, pa da ih pozovemo u ovu emisiju, bih volio s tim da završimo, da ih pozovemo da preispituju koja su prava dece, šta je sa našom decom koja nose badnjak pa budu upucana, odnosno da li je uopšte sproveden postupak istražni, sudski protiv pripadnika kosovskih bezbednosnih snaga, kakav je epilog i šta je sa tim malim dečakom Stefanom, gde su njegova prava ukoliko ta Evropa i dalje želi da baštini te vrednosti i zbog tih vrednosti da ima možda malo i povlašćen status kada se ponaša intervencionistički da bi zaštitila te vrednosti. Gde su te vrednosti, jer ako nema tih vrednosti, ceo taj njihov angažman intervencionistički više nije dozvoljen. Ali mi treba, osim pažnje o deci, treba da povedemo pažnju u tom našem internom eksploziji, internoj nasilja. Govorimo o ovome što se u Pazinskoj skeli sa smrću ovog starog čovjeka koji je bio tu zatvoren s kriminalcima za petardu. Znači, pa nisu i oni kriminalci, oni su za prekršaj bili tu. Onda znači... Što je, jer još mi gore. Smo svi mislili šta će taj stari čovjek koji je za prekršaj unutra, u odeljku koji je... Jest. I onda je eksplodiralo to nasilje, stvari, tako, da, i ta jeziva životinska, je tako, jezivo, i, potpuno, jedino, i sad ništa. To ne smem da prođe, ne kažem. To mora bude isto jedan katalizator da se stvari odnosi prema takvim prestupima, takvim prekršima izuzetno zaoštre, pa čak do smrtne kazne. Jer to je u jednom trenutku isto domet savjeta... Pa dobro, ta smrtna kazna nas vraća, znate koliko, desetina godina. Jedna od vrednosti Savjeta Evrope je upravo to. Ukidanje smrtne kazne. Da kažem, to je jedna od vrednosti. Ali očigledno, vreme čini svoje i traži neka druga promišljenja. Da vam kažem, samo da ne budemo stava, ma šta će nam i taj Savjet Evrope? Dakle, ma šta, neka ih odu smo mi Savjeta Evrope. Mi smo sad 20 godina u Savjetu Evropi i mi već sedimo za tim stolom i elementarna pristojnost je, to svi znaju, čak i kafanska pristojnost, ako neko novi hoće da dođe za sto, valjda moramo svi da se složimo. Ovdje nije baš svi, nego dvotrećinski da se složimo i ja se nadam da ćemo apelovati na ove vrednosti, da njih vratimo zašto su nastali, možda dovesti od toga da nemaju dvotrećinsku većinu. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na ovom razgovoru. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.